Da. Dobar dan, profesore. Evo, hteo sam da pričamo o kako se zove, biogeometriji sam hteo da pričamo, ali su mnogi važni događaji promenili našu temu. Šta ste hteli da To je kažete? Egipat. Pa vidi, pitanje dana je kad će tehnološki moći da se prenosi i miris. Pa ja malo da se samo namirišem. Tako, ovo ti je Sauvage, Christian Dior, divlji, sad je gotovo, sad ćeš da vidiš, ja se Valjda imamo menjam. frizuru, profesore. Frizuru, Pa to evo. pišite, to se najbolje osjeća. Evo frizura, vidi frizuru. Jeste dobili neku kintu Ja što... sam podesta, ja sam podesta. Profesore, jeste Reci. dobili neku kintu od ovog lotoa? Daju mi ljudi po pola, neki ja nisam odbio, jer red je da primim kad smo već to zajedno zaradili, oni na veru u mene, a ja na veru u Akašu i u mogućnost da se downloaduju brojevi. A znaš koliko ima brojeva? Koliko god hoćeš, nije to lako odabrati. Nisu brojevi ograničeni. Pa da. Jel imate predstavu koliko ljudi je igralo vaše brojeve? Na stotine. Imam predstavu, da, na stotine. Pošto mi se javljaju mi se na desetine, a oni su i u ime prijatelja se javljali, tako jedno 200, 250 sigurno. Dobro. Znaš ko nije igrao? Nije igrao ovaj Marković. I tu se zezne, razumeš, mogu je da zaradi neku kintu, znaš. Kad se već prodao Dačiću, što mogu je i na loto. Koliko mu treba njemu dača, da. Izvadi ono koferče. Sećaš koferče što mu je dao Miša Banana? Gde je Dačićevo koferče? Dačićevo koferče se sada nalazi kod Vučića. On mu je uzeo koferče, u slučaju da ovaj otkaže koaliciju, on ne vraća koferče. To znam iz prve ruke, ovo nije šala što govorim uopšte. Ne, ljudi misle da Ozbiljno. ne znate, vi ste ozbiljan jedan, kako se zove. Pa kakvi se, pa, to što se ja smijem, to što se smiješ, to je sve to jedna budalaština, a ne zato što govorim netačne stvari, naprotiv, sve tačno kažem. A Jer ja mislim... se sećate šta ste hteli na početku da kažete, pa sam vas ja prekinuo? Sećam se, teo sam da kažem da treba da završimo emisiju, Što pa si pre, me prekinuo. čim prije i u prevodu što pre. Ajde, dobri moj, da pričamo. Vidi, hoću E, o koliko Dečanima da košta govorim. iskrenost? Dečani. Evo jedno filozofsko pitanje. Koliko košta iskrenost? Ajde. Iskrenost je besplatna, o tome se i radi. Ali je strahovito nagrađena. Od koga? Od onih koji ne veruju. Oni nagrađuju iskrenost maksimalno, jer tu energiju ja kao ezoterik znam da preuobličim. Znači, ako me mrziš, ako me kritikuješ, ako kažeš da sam satanista, ako mi ne veruješ, to meni sve ide u znak čistog plusa. E to je, nije znao moj sagovornik ovo je za loto, pa je treba da me zezne. Pa ne možeš, prijatelju, ja sam 40 godina samouk, nisam ko Lav Geršman, on je završio škole, to je nešto drugo. Ja radim sam. A što sami proživite, to je vaša prava riznica znanja. To onda znate za uvek. U pola noći. Ono što se uči u školi može i da se zaboravi, kao što znam. Međutim, ja sam 30 i više godine ispitujem odnose Srbije i Rusije i razloge zašto srpska politika uvek radi apsolutno pogrešno, pa čak i u slučajevima kad ih na to ne tera ruska tajna država. Čak i u tim slučajevima. Znači, rade pogrešno po nekom sobstvenom uverenju. I onda sam shvatio da se moderni svet razvio preko plemena, ne znam, robovlasništva do stepena države. Pa imate buržoasku državu, pa imate socijalističku državu, pa imate i hrišćansku nekakvu državu, kao što je recimo Vatikan i tako dalje, kao što je Sveta Gora. Sve su to neki oblici državnosti. Ili, na primer, kaže šta se desilo sa Rimskom imperijom? Pa nije se desilo ništa, ona je postala crkva.
Šta se dešava sa Britanskom imperijom? Britanska imperija sada postaje banka. Oni se bave bankarstvom. Šta se dešava sa Ruskom imperijom? Ruska imperija se vraća u 13. vek i postaje Kaganat Džingisa Kana. O tome se radi. I radi sve preko tajnih službi i sve radi isključivo za osvajanje sveta. Šta se dešava sa Kineskom imperijom? Ne dešava se ništa, oni će se raspasti. Raspašće se na 54 nacije. To je plan svetske vlade. Sad ne smem dalje, znaš, mislim, juriće me domaći pravoslavni fašisti, oni misle da ja to izmišljam. Dobro, ajde, šta da im radim? Dobro, posle ćemo. Jel mogu da sad da reklamiram jednu emisiju ovoga Milomira Marića? Evo. E, ajde, kako da ne. Ba, Milomir je engleski agent, to je jedan ozbiljan čovjek. Ako ovi, ali sve govore ruski tu. Naravno, on je, pa on radi za tri službe, mislim, on je onako baš, da kažem, prostitutka. Inače, imate i ove, kao recimo Kim Philby, na primjer, ili Cicero, to su čuveni, ili Abel, na primjer, to su čuveni agenti koji su radili samo za jednu službu matično, a onda su radili sa drugima, jer kako da špionira sobstvenu službu, mora da radi s onom drugom. Ali su bili verni jednoj službi. Međutim, pošto srpske službe nema, onda Marić ne može da radi za srpsku službu. Pa onda odabro dve, tri službe i tu se snalazi, ali mu je najmilija engleska, zbog Monty Pythona. On je u stvari Monty Python agent koji radi javno saslušanje. Šta on radi? On javno saslušava ljude, u stvari. Ono što ne bi rekli policiji, ljudi jadni kad dođu pred kameru, hoće da se naprave i sve kažu Mariću. Pogotovo imate emisiju Goli život. To je bukvalno ispitivanje čoveka dok ostane srži, pa i dublje. Ali gledate, ajde pušta emisiju Mariću. Gledate tu Happy televiziju. Pa nemam ja ništa ni protiv koga. Ja volim sve službe, ja sam čovjek pravoslavne ljubavi, ali prave, ne ove porfirijanske, ne te, nego prave pravoslavne ljubavi. Da reklamiramo malo Marića, da čujete nešto, sinoć su vas ogovarali malo žešće tamo. To želim, tam je energija neophodna. Drugačiji način delovanja od onoga... Pošto bi mogli o tajnim društvima i satanistima je to da pričamo o narednih 5 sati. Interesantno je da je Zelenski zvao Marino Abramović. Ovo naš, da bude ambasador Ukrajine, to je interesant. A pazite, prvi umetnik koji je javno podržao Ukrajinu i protiv Putina bila je Marina Abramović. Marina Abramović je osoba sa područja... Ona je umetnik, ona za mene nije umetnik. Ona je satanista, se razumemo odmah. Ali ima tu kod njih, tu ima jedna šira priča. Prvi otvoren satanistički ritual pod parolom umetnosti je bio u Irskoj, mislim da je 1973. godine, kada je Marina Barambrović, to se može naći u knjizi istorije srpske umetnosti od Maldinije, od 18. do 20. veka, bilo je skoro izašla, mislim, pre godinu, dve, ima ogromnu ovakvu pentagramu je bila od vatre, gde je sekla nokte i kosu i nešto je mrbljala, šta već. Ima ona gomilu tih satanističkih rituala, ali interesantna je primjer isto kod Marina Abramović, njen brat gostuje ovde, mislim, isto gostuje aktualnosti, njen brat, dobro, svako odgovara za sebe. Njihov rođak, pošto su oni su deca partizanskih rukovodilaca, njihov rođak jedan je prvi tvorac Abramović koji je bio isto takođe u Sjedinjenim Američkim Državama. On je jedan od prvih tvoraca Crnogorske pravoslavne crkve te. Njega ovaj Miraš nasledio. A tamo je 20 godina prije toga bio optužen za pedofiliju. Znači svugde oni imaju, to su američki pipci. Kako bih rekao? Da, ali evo, kada pričamo... Pri čemu moram pričamo... da kažem, profesor Vojo Abramović, otac od Velje i od Marine, bio je profesor na ETF-u, to je jedan od najdivnijih ljudi koje sam ja upoznao. Inače je bio komandant jedno vreme prve proleterske i inače kao čovek omiljen među studentima, tako da... Ipak da kažem nešto se međuvremenu promenilo. Nešto se međuvremenu promenilo. Ne znam da neke uloge nije odigrao kako treba. Uticajno sve to. Ajde ovako, kada pričamo o situaciji u Ukrajini, o situaciji na frontu, mobilizacija koja se dešava... Eto, profesore,
i mamu su vam pominjali. Vidim da si ti tehnološki napredovo pa snimaš. Lošom kamerom snimaš još gori telefon. Ali dobro, gledaj, ti ćeš se obogatiti, zapamti. Čovek koji je prorekao 5 pogodaka na lotovu ima pravo da ti to poželi preko etarske linije, jer etar to radi u vorteksima i vidjet ćeš. Kad se najmanje budeš nadao, kad budeš umoran i ni do čega ti ne bude bilo, doći će tada pa anđel. Pa već večeras, profesore. Ne brini ništa. Pa znaš šta, stalno je sadašnjo. Znaš i sam da vreme ne može da se tačno odredi, ali zapamti što dobro, sam ti rekao. Dobro, ovde imamo tri lika, ovako, tri karaktere. Tako. Ovaj voditelj, da. Kako se on zove, nemam pojma, Jovan valjda. Nije ni važno. On je neumereno Putinovac. Kako do bola je za Putina i samo što ga ne oslovljava sa druže tata. To mi malo smeta. Ceo taj koncept. Dobro je da postoji takva emisija po meni, ali malo je nekako neobično vulgarna kada je reč o zauzimanju neke strane, recimo u ovom slučaju ruske strane. To je što mi smeta kod tog voditelja, koji je onako, ima lepu frizuru, moram da priznam. A onda imamo ovoga nekog Bajagića, koga bi ja hteo da vi analizirate, li on očigledno ostrašćen kada govori o vama, a ne poznaje vas. Je li tako? I imamo Labana, od koga sam ja, kako se ne mogu kažem, pobegao od njega, ja sam pobegao od Miloševića, ali on je bio, sećam ga se čoveče, muka mi je pripala kad sam ga ponovo video na ekranu. Ali dobro, ima tu mazohizma malo, ja gledam te, kako se zove, aktuelnosti i pokušavam da gledam i ovu NATO stranu i da budem objektivan koliko je to u današnjem vremenu iskrenosti moguće. Evo, sada bih hteo da vi kažete šta ste vi videli u ovom snimku. Prvo da pređe moja avijacija preko ekrana. Ja nemam bolju avijaciju, ali veruj mi, ova je vrlo efikasna. Zašto? Pa zato što ovo nije ruka, što vidiš. Ovo je moja hipnoza ekrana koja se prenosi elektronski i bežično kao oblik ruke u mozak posmatrača. Sada dve ruke, pazi. Vidi, šta su to engleske agenture? To je Happy Televizija. To je jedna engleska agentura gde engleski agent Maris to sve vodi, a sve plaća jedan engleski agent, drugi, Peconi, koji je vlasnik televizije. I kao i Sir Oliver u Alanu Fordu bavi se polukriminalnim i kriminalnim poslovima. Pa je čak u hotelu Prag, vlasnik Happy televizije, bio upucan u nogu. To znaš, da je jedan Crnogorac upucao u nogu, jer on je njemu nešto obećao, a Crnogorcu riječ. Trgni riječ, neću da trgnem riječ, onda ispuni, neću ni da ispuni, on tuf, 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 i boga mi, tako Peconi završi u urgentnom centru. To sve kažem zato što to je sve bedno, čoveče, razumeš, cela ta televizija, sve to zajedno, to je ispod svake moguće kritike. I ko je vlasnik i ko je u stvari voditelj. Marić, da bi održao svoj konformizam, on je u stanju da se udvara, recimo, Vučiću. Ja znam da su oni ista služba, da je sve to engleska služba, kao i Peconi, ali to je prosto skandalozno do koje granice ide taj nemoral, razumeš? U redu je da čovek bude amoralan. To je recimo Markiz de Sade. A onda eto, gledajte njegov komad ili čitajte Justina ili o kreposti. Divan hrvatski prevod Markiza de Sada. Jer Markiz de Sade je u stvari opisao Francusku revoluciju. On je bio jedan od poslednjih u Bastilji. Svega nekoliko njih je bilo i to nisu bili politički zatvorenici kad su oni otvorili Bastilju, nego kriminalci, a on je bio tamo zbog nemorala. Apsolutno samo zbog toga. I on je sad tu pisao knjige. Pa je posle otišao u azilu Šarantonu. Te je imao čuveni svoj komad. Kaže, proganjanje ubistvo Jean-Paul Marat, kako ga prikazuju u azilu, kako ga prikazuju pitomci azila u Šarantonu.
I to je u stvari ludnica. On je od ludaka napravio komad. Sve to pričam zato što Srbija danas, to je logorska ludnica. To više uopšte ne liči ni na zemlju, niti te medije kao što je Happy, kao što je Pink, to ne liči više uopšte na medije. Jer tu nema nikakve ozbiljne uređivačke politike, ima samo udvaranja režimu. To čak nije ni u pitanju profitno ludilo, čak ne ni to. E, zato te sve to moram da objasnim, da kažem da onda oni prave aktuelnosti, pošto je u pitanju, ovde su uglavnom ruska odelenja MI6, engleske obaveštajne službe, i u to spada i celokupno osoblje i cela Happy televizija. Mnogi i ne znaju da rade. Znaš, Englezi više vole da se za njih radi kontekstualno, da nisi ti svestan, jer ako si svestan, onda moraju da ti plate, onda ti imaš i neki benefit, u pitanju je trgovina, pa onda oni tebi daju instrukcije, ali sad ti, pošto si svesni agent, ti si partner, pa možeš te instrukcije da izneveriš i tako dalje, da uradiš nešto i za sebe, dobro, to se kažnjava, ali sve to pričam zbog toga što onda oni naprave aktuelnosti koje su isključivo proruske. Razumeš? I do te mere proruske da mene više tu ne zovu, zašto? Zato što je Kojić, to je šef Vučićevog kabineta, inače je bio pre toga šef Dinkićevog kabineta, poslao im je dopis, odnosno rekao je Mariću, i rekao, kaže, nemojte da zovete više, to ime ne dolazi u obzir. Tako da mene više ne zovu na Happy, što mi je veliko olakšanje. Mogu da pričam ovako lepo sa dijasporom, ko čovek. E, to je jedna stvar. Također me ne zovu više na Pink, jer je isti koji ste rekao Željku Mitroviću, Željko Mitrović, Jovan i ovoj, i isto me ni tamo ne zovu. Prvo su me zabranili inače na Radio Beogradu 2, gde je nije Kukanja, to je onaj general, nego Kanjevac se zove, taj glavni urednik, koji je rekao, on više ovde da ne dolazi. Zašto? Pa zato što sam ja pričao o nauci. Pričao sam o nauci, pa su se bunili iz Instituta za fiziku, što to mislim, ti ne mogu drugčije da kažem nego naučni paraziti. Oni čoveče sisaju fond za nauku, ne bave se naukom uopšte, čak ne znam ni da misle neki od njih, a da ne govorim o njihovom ljudskom liku, moralu i psihološkom portretu, to da ne pominjem. Kakva nauka, čoveče, kod nas u Beogradu, ali dobro. I šta sam teo da kažem, mislim, ajde ovako, da kažem o čemu se radi. Ja sam tamo rekao na drugom programu Radio Beograda da se nalazi antena, pasivna antena Harpa na Institutu za fiziku u Pregrevici u Zemunu i da ta pasivna antena Harpa sve svoje podatke daje jednoj fizičarki, doktoru fizike, jednoj ženi koja prima platu sa Stanford instituta, pa kad ovi prave, recimo, 14. godine potapaju Obrenovac, Harpom i šta znam, onda ona javlja te podatke radi koordinacije, jel, čitavog procesa i radi toga da oni znaju šta se u stvari dešava kad pritisnu koje dugme tamo grejući ono sve. O tome se, i sad ja sam to rekao. Onda su se oni bunili kod tog slobodnog urednika, jeli ovoga Kanjevca, i on je rekao nikako više Velju tu da ne. Inače sam ja sa Biljom Đorović imao tamo svake nedelje praktično emisije. Imali smo filozofske emisije, to nikome nije smetalo, jer filozofija u Srbiji nema nikakav ugled. Smatra se, kad se kaže filozofirati, da je to prazan govor, da je to bez veze neka priča, a kad se kaže filozof, je to čovek koji u stvari nije za realan život, nego pokušava da živi na grbači društva, praveći se pametan, a u stvari ne razume ništa. Zašto? Pa zato što se ne bavi čovek politikom, jedinim unosnim poslom ovde u Srbiji. I prema tome da se, i kome još zabranio, Babović. Babović je Vučelićev zamenik u Novostima. On je rekao, evo njemu o Tesli nikako. Ja sam, zvala me jedna novinarka iz Novosti i tražila, dala neka pitanja i tražila intervju i tako dalje. Ja sam rekao što znam o Tesli, ja znam više nego cele Novosti zajedno. Onda je Babović, ne to ime ovo ono, pa rekao, potpišite me kao Pupin ili Markoni, meni je sve jedno, meni je važno ti izađe tekst, baš me briga sad. Rekao da nisam uopšte u tom smislu sueta. I tako, dakle, to samo pričam kome sve zabranio. Dobro.
Tako da ovaj, ja sad u stvari radim samo sa alternativnim televizijama. Srbin Info, profesore. Srbin Info vas je zabranio. E, bravo. Tako je, Srbin Info, ovaj agent koji se pravi da je opozicionar. Jao, cirkus ovaj. Koji u zgradi borbe, Vučelić, čoveče, koji je agent čisti, mislim, bio šef Partizana, potpredsednik Miloševićeve partije, išao sa crvenim beretkama tamo, drug od ovog nesretnog Ledenog i od onog, onoga što je isto osuđen, crvenog, što ga zovu crveni. E, ok, od tih ovaj, od Legije u stvari, od Legije. E, on, ovaj, i u istoj zgradi, on i Dejan Petar Zlatanović. Pa šta ja da mislim odakle, kako može Dejan Petar Zlatanović da bude u toj zgradi? Pa kad su to posumnjali, su to, ovaj monah Antonije, koji je agent politički Valjevske policije, lokal, ali ovde svake subote drži ovaj litije, on je napao Dejana Petra Zlatanovića. Znam ja da ti radiš za službu, ti nećeš mene nikada da promovišeš. Pa mislim se ne može, zato što su to razna odelenja. Dejan Petar Zlatanović je englesko odelenje naše državne bezbednosti, a Valjevo, to se zna da je to nemačko. I razumeš, tako da Nemci i Englezi baš i ne sarađuju. Više sarađuju, a pogotovo sad, posle Brexita, ali sarađuje francuska i engleska služba. Oni sarađuju oko. To recimo, ne znam. Pa i jednim delom i s Amerikom, ali manje. Pričam o tome kako, na primer, može na Balkan Info, koji vodi engleska obaveštajna služba, preko jednog dilera oružja iz Crne Gore, tog Mihajla Damjanovića, tako se zove taj. On je zvanični trgovac oružja. On plaća Balkan Info. I sad kažem, onda tu može da dođe i francuska služba, recimo Dominik ili Mila Alečković, ovi Francuzi, mogu da dođu i ovi rusofili, kao što je Ljepojević, kao što je, sve to može. Prema tome, ovde vlada jedna totalna zbrka i čovek mora da ima jednu šemu u glavi kako bi mogu uopšte tu da se snalazi. Ja, pošto sam 30 godina se time bavio, meni nikakav nije problem da iz jedne rečenice detektuje. Ne, ovo, lako je ovo za loto, to ništa. To imaš 7 brojeva pa pogađaš. A ovo, razumeš, to su 50-ak službi. U ovom trenutku 50 službi radi u Beogradu oko 5000 stranih agenata. Snađi se ti tu, zato moraš mene da pitaš ako hoćeš da imaš pravu informaciju. To je inače za čoveka koji nije poznavala teška zbrka. Vidim da se čak ni Lučić tu više ne snalazi. On je pobrkao Cepter, Black Rock. Šta kažeš? Lučić vas je zabranio. Pa da, ja i Lučić me zabranio. Ma super, što kaže, kažem ti, Henrik Ibsen, neprijatelj naroda, čovek je najjači kad je sam. To je njegova super drama. I sad da se vratimo na Bagić. Bagić prvo govori o nečemu, o čemu ništa ne znaju. Ko je taj čovjek? Pa predstavio se kao vojni analitičar, a ne vidim da zna da peva, a preziva se Bagić, a Bajaga je valjda bar nešto u životu naučio da radi, a ovaj čovjek, ako je on vojni analitičar, teško našoj vojsci, onda će kosovska ova Rosu da dođe do Budimpešte, do preći će i mađarsku granicu. Pa, e, ti vidiš ko su ti ljudi, ko je on, recimo, vojni analitičar, on prvo uopšte ne zna ništa. Kaže on za, ovaj, za Marinu da je u Irskoj uradila zvezdu, uradila u sred Beograda. I to je bilo u Studentskom kulturnom centru 1972. godine, kada su bili, prvo je bila jedna izložba Planetarium, a posle toga je došla za direktorku Studentskog kulturnog centra Dunja Blažević, znači ćerka Jakova Blaževića, predsednika Hrvatske, koji je istovremeno bio tužilac na suđenju Blaženom Stepincu, Alojziju Stepincu, znači visoka jedna ruska, ali koja ruska? To je Vatikansko odelenje ruske službe. To je vrlo bitno da se to zna. To su razna odelenja. Nije, kaže, radi za Rusu. Za koje Ruse radi? Da li, razumeš, da li radi u Americi, da li radi u Londonu, da li radi u Parizu, da li radi u Kini, da li radi u Azerbejdžanu, šta znači radi za Ruse? To ima potpuno, mislim, to naši ljudi ništa ne razgraničavaju. Oni to sve trpaju u isto. Čekaju ruskog cara, što rekao Vladislav Petković Dis. Tako mu se zove
tako mu se zove zbirka. čekamo ruskog cara, fantastična zbirka, jedna pesama. Je li tad se čekao car iz 913. godine? Razumeš, tad su oni čekali isto ruskog cara, evo još uvek se čeka ruski car. Mislim, ko čeka? Čeka Nestorović, čoveče, padalite. Razumeš ti, dokle je došao srpski narod, da naša elita nas ne laže iz svojih interesa samo, nego i zato što je glupa i luda. Čoveče, nije to reč samo o interesima, to bih razumeo. Ali nije ono da sad ja tebi platim direktno da ti dođeš ovde da me lažeš, to kapiram. To rade Amerikanci, tras pare, tras ovaj, tras posao. Međutim, naši ljudi dođu i tako pričaju gluposti. Prvo, recimo, ko je Antoni Abramović? Očigledno, za svim očigledno, da Bajagić o tome nema nikakvog pojma. On je arhimandrit Srpske pravoslavne crkve, koji je za vreme Drugog svetskog rata, on je bio u Dečani, razbežalo se celo bratstvo i on je sam Samcit branio Dečane 4 godine od Italijana, kaže najlakše mu je to bilo, od ovaj Albanaca, to je bio veliki problem, ali je uspeo, jer su svi oni teli da, a ovi su teli da pokatoliče manastir, ovi Italijani, i da nasele tamo neke svoje jedinice, kao zgodno im da koriste to kao kasad, on je uspeo da to spreči, čoveč. Zatim je Albance koji su teli da to sruše, da, ko što su navikli da to rade, i najzad su došli komunisti. E sad, kako se on spasao, kako je on uspeo s komunistima da postigne dogovor, da i oni ne unište Dečane, pošto su oni uništavali. A znaš ti da je u toku oktobarske revolucije, ja mislim, 42.000 sveštenika je pobijeno. A recimo u Mongoli, svi šamani, uključujući i poslednju mongolsku kraljicu koja je imala 33-34 godine, sve su to pobili komunisti. E, naši su bili odsev tih komunista. Oni su ubijali ovako redom, uglavnom za vlast, ali ubili su i dosta popova. Konkretno, ovoga vladiku Joanikija na Cetinju i tako da je postreljali to sve, i čak i mučili pa postreljali. Zašto to pričam? Zato što moj otac, o kome on kaže bili su partizanski funkcioneri, pa divno je bilo biti partizanski funkcioner na Sutjesci, na Neretvi, to je mnogo lepo bilo što si funkcioner. Je li lud taj Bajagić? To je bio rat, čoveče. On je bio u prvoj proletarskoj brigadi, a ovaj Antonije, to je vanbračni sin moga dede, o tome, znači polubrat. I onda je prva stvar koju je moj otac, koji je spasavao, pola porodice moje su bili, pogotovo tetka Dara, bila udata za četnika. On je uvek o njemu govorio, nije on bio četnik, on je bio demokrata, demokratski nastrojen. Rekao, dobro, tetka Dara. Nosio bradu, ovo ono, Stamatović, inače se prezivao. I sad, šta hoću da kažem, i onda je moj otac njih izvukao iz Crne Gore, tamo su ubijali svakodnevno, ovaj, komunisti ubijali četnike i maltretirali porodice, i ovaj, prebacio ih u Crvenku. Tu u Crvenku, imali su kuću do Vučelića, tako da znam sve o Vučeliću. I kad mu se brat vešao i zašto, i kako oca prodao, sve o Vučeliću znam, to posebno mogu da pričam. Ali nema veze, znam to iz najdirektnijih ovaj, izvora. I slušaj dalje, pa nema, slušaj, ti ljudi koji su u vlasti, uključujući ovog nesretnog Markovića, oni ne shvataju da oni moraju da dobiju, baš bukvalno, ako ćemo o satanizmu da pričamo, pa bukvalno sa tamne strane moraju da dobiju zadovoljenje za ono što su loše činili dobroj strani. I to je ta nivelacija. Ovde sada je to toliko profiltrirana vlast, da nema jednog jedinog čoveka u celokupnoj vlasti opoziciji koji je iole čist. To je došlo zaista do kraja. Tako da svi lažu, mažu, prodaju se, i u suštini ovo je kraj i srpske države i srpskog naroda kao organizovane forme ljudi na Balkanu. To definitivno je kraj. I da se vratim. I sad, kako? Onda moj otac ode i spase ovoga, pošto moj otac odrastao u Peći. Deda moj, ajde kad već oči, ali zanimljiva priča, nije lična priča uopšte. Moj deda je bio serdar kralja Nikole, i kad je kralj Aleksandar ukino
Crnu Goru, kao što znamo, ukinuo je Crnu Goru i Srbiju u 1919. Onda je prebacio ovaj crnogorske oficire na Kosovo i podelio im imanje. Tako da on dobio 20 hektara pod Orasima u Peći. Moj otac je rođen na Cetinju, ali je posle toga odrastao u Peći, odlično je govorio albanski i tako dalje. I to sve kažem zato što je on odmah čuo, ovaj mu je javio Antonije i otišao i kaže: Antonije naš, on to niko nije znao, on je bio skriven, nikad nikome nije rekao, radio za komuniste. Antonije, komuniste nije mogu očima da vidi, a šta ćeš, takva je situacija bila. I tako moj otac spase Antonije. Antonije dođe u manastir Rakovicu ovde u Beograd, ali Antoniju to ljudi u crkvi apsolutno udaraju veliki plus. U Srpskoj pravoslavnoj crkvi za spas Dečana, to se zna, to je opšte mesto. I on je ovde sedeo u Rakovici, inače je voleo da pije vino i uvek imao dobro vino. I tako se išao na vino kod njega u Rakovicu, išli ovi komunisti, družili se sa popovima i ovaj jednog dana kaže Antonije: slušaj, ja ovo ne mogu da gledam, ja odu. Dobro, gde ode? Ode u Kanadu. I Antonije je došao lepo tu u Kanadu, tu kod tebe. I znaš inače ko je bio, to je vrlo interesantno, ko je bio opunomoćeni kanadske vlade za useljenje, za imigraciju iz Srbije, odnosno iz Jugoslavije, ali u stvari iz Srbije, on je davo plus minus, može, ne može, to je bio Radan Grujičić, jedan od agenata specijalne policije koji je uspeo da pobegne i zaposlio se u kanadskoj vladi. I pusti on Antonija, znalo se da Antonije ne može biti komunista, i Antonije se zaposli u ruskoj crkvi i tu služi do penzije. Kad je imao već 82 godine, već u penziji dubokoj, dolazi ko? Dolazi Slavko Perović, liberalni savez. On sad živi u Pragu, inače liberalni savez, i kaže: Antonije, to nam moraš učinjet, kaže, ti da osnuješ crkvu crnogorsku, odnosno da je ponovo uzdigneš, da je vaskrsneš to što smo izgubili i tako dalje. I kaže Antonije: dobro, ajde učinjeću, kaže, ali imam jedan uslov. Koji uslov? Kaže: imaš, dobri Antonije, kaže, imam uslov da mi date jednu terasu, da ste te rase gledam u more i da tako umrem. I tako i bilo. Antoniju su u Balšićima, tu na obali, da bi na jednoj kući na spratu, da bi imao je terasu i tu sobu, i tu je tako lepo gledao more i tako je umre. I njega je nasledio ovaj Dedajić i šta znam. Međutim, pazi, da su Crnogorci Srbi, onda ta reč Crnogorci, niti ta država Crnogorska ne bi se tako zvala, brat. Zašto bi se to tako zvalo? Zašto bi ja Peru zvao Žika? Mislim, neke tu razlike ima. Uzet Butirča, to što je rekao Milo Đukanović, to je dobro rekao za Matiju Bećković. Pa kaže, bre, on je totalno čovek crnogorskog jezika, pa nemojte mi reći, kaže, da je njegov jezik šumadijski, srpski, ne znam, vranjanski, Bore Stanković, bre, to je potpuno poseban dijalekat. I on upravo to najbolje, taj apsurd, u stvari, iz tih brda crnogorski, ono koje govore crnogorske babe, koje ćute, a onda izgovore mudrost da se smrzneš, kaže on, upravo je emanacija crnogorstva. I on sad tvrdi da je Srbin. Kaže, ovo je sve poludelo. Mislim da čovek u tom slučaju potpuno bio u pravu. Ali s obzirom da je crnogorcima najvažniji dobar život, onda je to sve oprostivo i sve potpuno jasno. Pa je svima crnogorcima jasno šta Matija ovde radi, a čude se Srbima. Kao što se čude iza ovoga Šarića. Pa jesi ti lud, kaže, on došao, agent, Bog te vidio, Vatikana, cije, ove, kako se zove, Hrvatske obaveštajne službe, došao da u Srbiju da hvali Srbe. I mi to prihvatili maksimalno i podržavam. Svi se čude o čemu se tu radi. Kao što je srpstvo Matino, potpuno lažno, isto tako je i srpstvo ovoga Hrvata, teologa sa Rijeke, ovoga Gorana Šarića, takođe lažno. I ovde uopšte pobedila laž. Ja ne znam da li neko shvata da u svim ovim zvaničnim medijama se isključivo laže na razne načine. Tako da je i Bajagić u stvari lago Antoniju. On uopšte ne zna čovek ko je Antonije, nego on misli Marina zvao Zelenski. Pa ona pravila u petokraku zvezdu legla, a to ne zna da je to u stvari, čekaj, on uopšte zna za koju službu radi Marina. Mislim,
vojni analitičar, on bi morao da se snalazi u tim šemama službi, pa ne može da lupa tako, bogat, izbunjuje ove ljude oko sebe. On to očigledno nema nikakvu predstavu. Pa ko je prvo Dunja Blažević, to sam rekao. Pa ko je mogao u junu 68. a to je uradio Tito, da da dom UDBA, koji je pre toga bio oficirski dom, gde Apis pravio zaveru 903. za ubistvo Drage Mašini i kralja Aleksandra Obrenovića, pa posle rata to bio dom UDBA, i taj dom UDBA dat studentima. I sad studenti krenuli tu modernu umetnost. A da li taj čovek išta povezuje, kakav je on vojni analitičar? On je takozvani sintetičar nepovezanih informacija, to je on, a ne analitičar. I on, razumeš, i hoću da kažem, tada kreće ta moderna umetnost, dolazi Joseph Beuys, koji je bio u Luftwaffe. Joseph Beuys je bio u Düsseldorfu profesor konceptualne umetnosti koju je izmislio Joseph Kossuth, tada radila je to i Yoko Ono i John Lennon. I on je u stvari... došao da to podrži. Zašto? Pa zato što je bio crna tula kao i Hitler, što su svi nacisti potekli u stvari od jednog kraka ruske vojne obaveštajne službe. I sam Hitler i Dietrich Eckart, koji je bio njegov mentor, glavni mentor, ali je umro rano. I tako dalje, da ne pričam, taj Bajagić ne da ništa ne zna, nego to je prosto strašno. A on kaže satanizam. Znači on, Marina ne da nije satanista, nego je egomanija koji voli, razumeš, da mu svi tapšu. Ona je rekla, ja nemam decu, nemam muža, hoću samo umetničku slavu i potpuno sam se posvetila tome, i u tome je naravno i uspela. I u stvari to što on misli da je satanizam, to je kič. Znaš šta je kič? Kič je lažna umetnost, kao što je recimo šmiranska gluma. Šta je šmiranska gluma? To je gluma nepokrivena emocija. Pa nemoj mi reći da svaki glumac, kada igra u filmu tragičnu ulogu, da on stvarno to osjeća. Pa naravno da ne. Bez obzira na empatiju, uživljavanje i šta ja znam što Stanislavski traži da glumac pati ako treba, da se... Kad se pravi Ana Karenjina u Bolšom teatru, da se izveze pravi voz i da se glumica prava baci pod pravi voz. To, brate, to je i da gazi publiku. Ma da, i da gazi publiku i tako da. Hoću da kažem, onda, što se tiče moje majke, ona je sa 17 godina, ona je iz Pljevalja. I pazi ono što on ne zna. Imamo mi u porodici dva patrijarha. Jedan je patrijarh Varnava, srpski, koji je 1937. godine bio otrovan, a otrovan je zato što je bio, ne zato što je bio protiv konkordata, nego zato što je bio jedan od namesnika u testamentu kralja Aleksandra, koji je engleska obaveštajna služba falsifikovala u korist princa Pavla. O tome se radi. Pa to ja znam malo bolje od vojnih analitičara. Slušaj ovo, on je, kad je kralj Aleksandar ostavio testament, 34. kad je ubijen u Marseji, onda je on ostavio kraljicu Mariju, to su namesnici bili, kraljica Marija, patrijar srpske crkve, kogod bio u tom trenutku je bio Varnava, i treći je bio šef obaveštajne službe, u tom trenutku general Tomić. General Tomić, šef obaveštajne službe kralja Aleksandra, on je bio rođeni stric glumca Miće Tomića. Ne znam da li to znaš, to je rođeni stric njegov. I ostala mu vila, ja bio u vili. Rekao, Miće, otkud vama ova vila? Vi lepo, rekao, zarađujete. A vila u katastrofalnom stanju, rade samo tri sobe gore na spratu. Miće, nema para da to sve obnovi, to košta, znaš. Ja, kaže, i onda ispriča mi čovek ovo što sad ja pričam. E, i zato je Varnava, to je po majici, on se zvao Petar Rosić, Varnava mu je monaško ime, rođen je u Pljevljima i to je rođeni brat mog dede po majici, deda stric. Znači, to je po majici, imam najzvaničnijeg mogućeg srpskog patrijarha. E, a po ocu imam disidentskog patrijarha, ovog nesretnog Antonija, koji je po svem mom znanju, bio jedan vrlo simpatičan čovek i ovako veseljak i voleo da se druži i da priča. Znaš, ono, kad krene, pa onda
uz vino i tako do ponoći i onda se ide malo kasnije, malo se odspava pa na jutrenje, jer u 3 sata. I to je to. I sad ovaj Bagić, on to ništa ne kapira, ništa ne povezuje ni sa čim. Znaš, on, šta on u stvari ovaj ne razume? On ne razume da su majka Porfirija, patrijarka Porfirija i majka Aleksandra Vučića rođene sestre od tetke. Da li on to zna? Pa to je valjda važnije od te priče šta Marina radi za tuđe pare tamo i pumpa ludake da je otkupljuju predstave. Ona je ovde inače prodala gledanje u magarca za 80.000 eura. To je otkupio Tasovac, tada je bio ministar kulture. A sad izvini, da li sad treba ti da juriš umetnika što je prodao rad ili ovoga što je kupio? Pa to isto rade, pazi, to sam je navodio više puta, kao sa Sinišom Malim, ovim nesretnim, što je plagirao doktorat, pa su mu onda osporili doktorat i sad pazi, oni jure Sinišu Malog, njemu osporavaju doktorat, postavlja se pitanje njegovog morala, zašto je on ministar, a niko ne juri dekana, mentora, komisiju koja mu je doterila doktorat, savet tog fakulteta. Ti dokle smo mi došli? Mi smo potpuno, ovo je poludelo sve. Ovo jeste ludnica prava. Mislim, to je sve naopak. I to ljudi više nisu ni svesni. Recimo ovaj Bajagić siroti, on je mislio kad govori da govori potpuno ispravno. Evo vidite kao satanisti tu kao rade ovo i ono. A za mene ne zna šta da kaže. A ako bude dalje protiv mene, reću mu svih 7 brojeva lotoa, ali za to mora da potpiše ugovor sa đavolom za 7. Do 5 je slobodno i za kaše možda downloaduješ do 5 brojeva bez problema. Ali 6. broj, to je već znak pitanja. 7. broj, izvini, potpiši. Krvlju iz obraza se potpisuje. Ako je to spreman, nek se javi. Evo, moj mail je 0, 0, velimirabramovic@gmail.com i samo napred. Što se tiče gospodina Labana, on je isto engleski agent koji je moj otac. Prema tome, to što ga on brani, to nije, ne kažem ja da je zbog toga moj otac bio loš ili da je loš Laban, ali to je stvar službena. To ljudi uopšte ne shvate. Oni misle da to ima veze sa nekakvim ličnim odnosima. Nema. Ovde su lični odnosi u Srbiji raskinuti, do nule je sve došlo. Čovek na čoveka ide, nema više. Recimo, u istoj stranci, čovek sedi da čoveka u istom upravnom odboru iste stranke, a mrze se, podmeću jedan drugome. Kao recimo, kao na primer što bi Dačić sutra podmetno Vučić. A sad pazi, Dačić, Vučić, on je malo, da kažem, kako bih to rekao, on je potpuno izvan kriterijuma bilo kakva kauzalnost. Njegov kauzalni um je potpuno poremećen. Dakle, ako on nešto kaže, to uopšte ne znači ni da on tako misli, ni da će on tako da uradi. Znači, sve drugo. To je neka, što bi se rekao, Lukašijevićeva logika mogućnosti. Nije ni da, ni ne, nego možda. E pa sad, ako se desi. Tako da Vučić je jedna interesantna figura koja pokušava na neki način da nas provede na zapad, a da Rusi to ne primete, što će dosta teško, što će dosta teško ovo izvesti. Ali recimo Dačić, koji je crna ruka, pazi, to je to, znači, dakle, on je direktno engleski agent i direktno ta organizacija, jer Englezi su to preuzeli od Ohrane. Ohrana i Englezi, to je bilo za vreme Apisa, još pre Prvog svetskog rata, oni su se tu preklapali. I sad šta? O čemu se radi? Lukavost je mudrost pokvarenih ljudi. To je suština stvari. Či pokvaren čovek misli da je mudar kad je luka. Razumiješ? I to je vam pameti potpuno. Eto to. I to je Dačić. Dok recimo imamo ovog nesretnika, Tadića, na primer. Tadić, ja sam dugo razmišljao i slušajući šta on govori i tako dalje. Onda kad je hteo na slavi onoj Mitićevoj rupi, čuveno, i kaže tu možemo da dignemo kulu Vardenklik, Teslinu kulu Vardenklik. Onda se iz Kanade javio ovaj naslednik Mitića, kaže pa to je moj deda, ja imam, kaže, tapije za svaku, na slavi tamo u centru Beograda, imam tapije, kaže, za svaki kvadratni metar, šta ovaj čovjek priča. Ja posle razmišljao sam o tome i dođem u stvari do zaključka da on ne može se reći, kad srpski to se kaže glup, ali nije u pitanju obična glupost, nego subnormalnost. Pazi, imaš
Normalnu inteligenciju imaš debilite. Između normalne i debilne ima subnormalne. Či malo ispod normalne inteligencije. I normalno da je kao takav čovjek mogao da bude predsjednik Srbije. Pa mi nemamo normalnog predsjednika Srbije, nismo ga imali, mogu vam reći, od kralja Milana. Kralj Milan Obrenović, i to se slažem sa Srbijom Global i sa ovim Šargićem Aleksandrom, svaka im čast i njemu i njegovom ovom drugu Igoru, kako oni, brate, to lepo sve istorijski pokažu, i nisam našao ni jednu grešku i nisam našao ni jedan podatak da je neistina. Stvarno, to je fantastično. Eto, tako da sam ispričao malo odakle je patrijarsi u mojoj porodici, a Marina, ona je još tada, pazi, za vreme Bojsa, još tada je ona krenula, to je rusko odelenje nemačke službe, koje je posle preuzela engleska služba. I onda je gurala Marinu kad je otišla u Ameriku, onda je preuzela i Mosad, i jevrejske, misle da je jevrejka. I onda je doživjela tu svetsku slavu, praktično su je sve službe gurale. Ali kažem, tad kad je legla u zvezdu tu, to je petokraka, pa onda kao legla je, čovjek ima pet krakova, to je isto ono što je Leonardo da Vinci crtao preko onaj čovjek sa u pentagram. To nema veze, mislim. A, šta kažeš? Ma je ništa, 5 do 6 krakova. Ovaj, profesore... Pa da, 5 do 6, zavisi je, pa za ženu je 5 ipak, ali dobro. Ali pazi, ti bi imao 6. A slušaj, samo da ti kažem. I onda je ruska služba to promovisala, razumeš, na zapad. I odatle, pa cela moderna umetnost ide iz Rusije, od Nikolaja Reriha, on ih je lično plaćao, čoveče, 1903. 4. 5. On je taj čovek koji je u stvari pokrenuo modernu umetnost na zapad. A ovaj Andy Warhol, o kome ste pričali, pa odakle? Šta? To ste već govorili o modernoj umetnosti, ali ajde ponovite sada u ovom kontekstu i da mi kažete da li je Zelenski satanista ako Marina nije. Gledaj, Zelenski je čovek jedan potpuno benigan, ajde da tako kažem, odnosno on je jedan bezopasan tip koga je ruska služba uzela kao glumca da glumi predsjednika Ukrajine dok oni ne srede stvari u Evropi. O tome se radi. Zelenski je ruski agent, to je vrlo prosta stvar. A sad ako povežete ruski agent, koga pomaže ceo zapad? Sad, pošto je Marina prešla na zapadne službe, e onda ona je normalno sada sa Zelenskim, tu deca Ukrajine, ovo ono škola, zabavište, i tu će onda ona pred onim zidom. Oni su napravili pre nego što su Rusi ušli u Ukrajinu, ona je imala tu akciju Kristalni zid, gde je došao predsjednik Izraela, je tu bio i Zelenski. To je, sve to ima uvod, znaš. Ima uvod, jer vidi, umetnici su potpuno pod službama. Danas niko ne može da napravi nikakvu umetničku karijeru ako nije agent neke službe. Uopšte ne dolazi to u obzir. Pa evo, recimo, uzmemo Kusturicu. Kusturica je, kad je bio u Barandovu, on je tamo regrutovan od engleske obaveštajne službe. I kao takvog su ga oni proveli kroz dve dve zlatne palme francuske, jer on je u stvari Kusturica učestvovao u psihološkom ratu protiv Srba na taj način što je snimao filmove gde je Srbima menjao rasu, pretvarao ih u Rome. Suština stvari, on je Batu Todorovića, koji je beo, ja ga video na ulici, beo čovek potpuno, namazao i malinom, stavio mu zlatni zub i stavio ga u kontekst potpuno jedne drugačije svesti, drugačije etnike i na kraju krajeva i drugačiji karakter. Pazi, postoji karakter. Profesore, postoji karakter srpski. Da. Ali filmovi o Srbima ne bi prošli na zapadu da nisu pretvoreni Srbi u cigane. Potpuno tačno. Potpuno tačno. Pa teško je, mislim, ja znam ceo taj istorijat. Kako je to išlo, da je prvi je u stvari skupljače perja napravio Saša Petrović. Razumeš? E sad, dobro, i Kusturic je jedna baka ciganka, znaš, isto mislim Romki. A Saša Petrović je moj otac bio Srbin, a
majka je bila Romkinja, ali sa francuskim pasošem. Odatle on imao i francuski pasoš. To znam onda kad je bežao odavde zbog plastičnog Isusa. Kad su Lazu Stojanovića zbog filma stavili 3 godine u zatvor. Jednom što je kao nešto pijan vređao Tita, a 2 godine čisto za film. To sve pričam, zašto pričam to u vezi Kusturice? Zato što pre ulaska Rusa u Ukrajinu, Šojgu lično, proverite to na internetu, molim lepo, Šojgu lično je njega zvao i da ga zaposli kao direktora vojnog pozorišta. Znači da zabavlja trupe na frontu, ne znam kako drugčije se to tumači. On je to nešto izbegavao, bežao, međutim, Zapad je njemu od tog trenutka kad ga je Rusija regrutovala u vojsku zatvoren. E sad Marina, koja je žensko, ko može nju da regrute? Pa Jevrej jedino u jevrejskoj državi i žene idu 2 godine u vojsku. Znači, Jevrej Zelenski, Marinu misle da je Jevrej, nije, ali nije bitno, i onda su nju regrutovali. Znači, tako rade s umetnicima. Eto, jednostavno ih regrutuju po razni, sada već i u vojsku, to nije bio slučaj ranije, ali s ovim koji su vezani za Ameriku, uglavnom je, a evo vidimo i za Rusiju kao Kusturica, to je uglavnom sada direktno vojna služba, čoveče, regrutacija. Pa setimo se Elvisa Prislija. Jel Elvis Prisli mora da ide u vojsku, jel mora tamo da ide da peva u Vijetnamu, jel sve to moralo, kako da nije moralo? To je morala i Marilyn Monroe, a ne Elvis Prisli. Svi oni moraju to da prođu. Toplog zeca je moraju da otplate svoju slavu i svoj novac, svoju udobnost, e ako su na to spremni, to se zove prodaja duše đavolu. Ne treba to, da kažem, mistifikovati, jer ti ljudi nisu na pravom spiritualnom, duhovnom nivou pa da prodaju dušu đavolu za neke više za neke više ideale, nego to rade radi novca i slave. Svi umetnici su žedni slave i žedni novca. Na to možda dobiješ kove vodacu. To ti je tako, dobri moj. I prema tome, dragi Bajagiću, javite se vi da vam ja dam pripovetku Helene Blavatski prvo o ubistvu kneza Mihajla, pa da vam dam suđenje, recimo, stenogram sa suđenja knezu Mihajlu. To imam samo ja i ovaj institut za bezbednost, Darko Trifunović, to inače nemaju ljudi, eto, da nauči nešto iz istorije. A daću... pa možete, profesore, možete da nam ispričate, evo sad ima ovaj film, srpski kandidat za Oscara, ljubavna priča o knezu Mihajlu, možete da nam ispričate šta piše tu u tome što imate samo vi i Trifunović? To je vaš novi prijatelj, jel? Pa ja se nadam da ću mu biti šef, znaš, ako MI6 još uvek postoji, ako je nije zamenila indijska obaveštajna služba, kad su im uzeli predsjednika vlade, oni su izbacili ove bledolike, uveli ove obojene da rade, mislim, za BRICS. Pa da. Šta kažu za Mihajla? Šta kažu za Mihajla? Knez Mihajlo je bio jedan prefinjen tip, to nema nikakve sumnje, međutim imao jednu veliku manu, kao što je to uvek ostala i bila i jeste srpska mana, a to je slobodarski duh. On je krenuo da bude nezavistan ne u smislu kulture, nego u vojnom i u političkom smislu od Austro-Ugarske, a onda malo da preradi Turke pomoću Austro-Ugarske, a onda Austro-Ugarsku pomoću Turaka. Međutim, pošto Ruse ti ne možeš da preradiš, razumeš? Ti ne možeš u državnom, političkom, vojnom smislu i ekonomskom, Ruse je nemoguće prevariti. Evo uzmemo samo, recimo, saldo, trgovinski saldo Rusije i Kine. Sve zemlje na svetu su dužne Kini, jedino Rusija ima višak, jedino oni imaju pozitivan bilans u trgovini. Eto, proverite. A to nešto govori, jer Kinezi su izmislili trgovinu i prevaru u trgovini. Jer šta je trgovina? Pa po Marksu, čoveče, u razmeni vrednosti ne sme da se pojavi višak, jer to znači da je neko nekog prevario. A ako nema viška, onda nema psihološkog razloga da ja otvaram radnju. Jer višak to je ona marža koju ja stavljam da bi te prevario, da bi zaradio. Tako da to je sve jedna besmislica. Hoću da kažem. I sama trgovina. Kad ukinemo novac, a to će biti brzo, kad ukinemo novac, uvešćemo obračunsku jedinicu za ljudske potrebe. I svi će imati sve što im treba,
A ako imaju neki problem i nešto, samo pritisnu čip. Čip ovde ide informacija gde treba. Tako ćemo to da radimo. To će biti savršeni svet. Čele i mravi će nam zavideti, jao kaže, pa oni su nas prevazišli. Mislili smo, do sada smo mi savršene zajednice u košnicama, u mravinjacima. Ne, to su sada ljudi na planeti Zemlji koji su postali teslijanci pa se izdigli na viši stepen duhovnosti. A, šta ćemo sad? To ti je tako. Dobri moj, vidi knjez Mihajlo i njegova Anka Konstantinović. Anka Konstantinović, koja je ovaj, to je mu je tetka valjda, ili strina, mislim da mu je tetka. I slušaj, ona, ne, strina, i ona je držala 7 dana pre tog ubistva u Košutnjaku, držala je ona jednu soareju, jedno veče, zvala je ceo krem Beograda i držala je fantastičan govor, ima ga na internetu, eto, pročitajte, o ulasku Srbije u Evropu, kako mi treba da budemo narod visoke kulture, jer knez Mihajlo je mislim, sazido barokno narodno pozorište, pa baroknu ovu železničku stanicu, on je počeo u stvari nas zadiže u nivo tadašnje epohe koja je bila, to je carski barok u stvari, koji je on počeo da kopira iz Beča, ali samo kao kulturu. Drugo, on je bio kompozitor, čovjek ima kompozicije, bio je vrlo obrazovan. Međutim, naravno da jednu stvar nije razumeo, a to nisu razumeli uopšte Obrenović. Nijedan Obrenović nije razumeo u stvari ruski kaganat. Način na koji Rusi misle kad je u pitanju osvajanje vlasti, najdublje državne vlasti, i da se sakrije mehanizam kojim Rusi tu vlast primenjuju na okolne zemlje i na ceo svet, danas praktično na ceo svet. Zašto to govorim? Jedini Rusi su narod koji je ubio pesnike. Nijedan drugi narod to nije, čak ni Srbi. Nismo ubijali pesnike, nego ako se šta omakne i tako od pića ovoga onoga, ali ubijali nismo. Oni su pobili sve živo od Puškina, Gribojedova, Ljermontova, Majakovskog, Aleksandra Bloka, Jesenjina, ajde ređamo, sve su ih pobili. A znaš li zašto? To nisam ja shvatio, to sam pričao negde, ali hoću da ponovim za one koji nisu čuli, vrlo je bitno. Čitam Puškinovu biografiju. Puškin je s nama povezan, jer je grof Sava Vladislavić kupio Arapina u Istanbulu na pijaci kao roba i poklonio ga Petru Velikom. On je ostao na dvoru, oženio se i to je Puškinov deda. A Puškinova, to kaže Dostojevski u dnevnicima, da je najlepša Puškinova pesma Crni Đorđ. Sad zašto je to najlepša, ali tako doslovno piše. Osim toga, Puškin je posećivao ćerku Karađorđa koja je u Besarabi bila monahinja. Lično je posećivo i brinuo se o njoj, šta je sa njom i tako da. Tako da Puškin je preveo Karađorđa na heteriju, tako da su mogli ovde Grko-Englezi da ga likvidiraju. Znaš, nije mogao, dok Karađorđe je bio austrijski špijun. Dok je bio austrijski špijun, to je bilo nezgodno, ne možda ubijaš austrijskog špijuna. Međutim, grčkog heterica, znači masona koji se bori protiv Turaka, povezan je s Engleskom, Engleska daleko, Riga od Fere, skončao u Nebojšinoj tvrđavi tu na Dunavu. E, kaže, prema tome, nema problema, kaže, ajde, da ga prebacimo, to je ruska pamet. Oni su prebacili Karađorđa na Heter i čak mu rekli da se ne vraća u Srbiju. I oprali se potpuno. Sve uradili u stvari kako treba. I prema tome, zašto je Puškin ubijen? Puškin u jednom trenutku, pošto je car voleo Puškin, car jednostavno je voleo da čita njegove radove, a Puškin je bio i dekabrista. Dekabristi su bili za ustavnu monarhiju, znači za ustavnu carističku Rusiju, da se uvede ustav, a da ne bude car samodržac i vlasnik celokupne zemlje. To su bili mladi oficiri u Sankt Petersburgu koji su se bunili protiv cara. Puškin je bio vrlo blizak s njima i čak ih je i branio. I to se njemu debelo upisalo u minus. I car sad da bi spasao
i ti dekabristi su, mislim, pobijeni, jel? Uhvaćeni kao zaverenici, kao zaverenici protiv cara. I sad šta se dešava, dešava sa Puškinom? Inače, znaš ko je bio gradonačelnik Sankt Petersburga? Miloradović. Miloradović, general koji je bio jako fin naš čovjek, koji je onda spasavao malo i on dekabriste, ali nije Bog zna šta mogao, znaš. On ako ga osude na doživotno, on mu smanji na 45 godina, recimo, i tako nešto, razumeš. Ali nije mogao više da uboje. I sad, da skratim priču, car proglasi Puškina, naimenuje ga za direktora carskih arhiva. I Puškin krene, nije nijedan bal nikad Puškin propustio, krene Puškin po balovima i krene da priča, kaže, ja ću biti novi Šekspir, sad ima materijal, ja ću sve da iznesem šta je prava ruska istorija. Sad pazi, kada jedan, u stvari talentovan, jako talentovan čovjek, kad on izvlači istorijske pojmove, istorijske odnose, kad izvlači ličnosti, kad ih crta kao karaktere, to je jače od stvarnosti čovjek. I to bi onda celom svetu preko književnosti otkrilo ili na neki način denunciralo jeli, način ruske politike. I zato je Puškin ubijen. I ne samo on, nego i svi drugi pesnici. Aleksandar Blok je recimo ubijen posle poeme Dvanestorica. On ima tu poemu Dvanestorica. Zašto se zove poema Dvanestorica? Zato što su KGB-ovske patrole koje su išle da hapse neprijatelje revolucije uvek bile u sastavu. Njih 12 i komandant 13. 12 apostola i 13. Isus. To im je bio štos. I ovaj napiše poemu Dvanestorica i mogu je odmah i testament da piše. Nije se odmah setio. Mislim kad to napanema. I likvidacija. Likvidacija. Tako rade, zato je Rerih je pobegao u Indiju, čoveče, on je umro u Indiji, nije ni on baš se držao Rusije, tamo je opasno. I hoću da kažem da u stvari naši ljudi ne razlikuju umetnost od realnosti, a šta je realnost? Realnost je dejstvo kosmičkih sila, znači u politici deluje isključivo realnost kosmičkih sila, ništa drugo. Laži ti koliko hoćeš, to je sve okej, dok god to radi. Ali treba da imaš u vidu da na kraju uvek bude ono što je osnova svega. A osnova svega to su prirodni zakoni. I ti prirodni zakoni deluju. Tako da naši koji recimo lažu sve ovo, ono, oni uopšte ne vide da dejstvo prirodnih zakona samo što nije počelo da biva vidljivo. To će biti kada Rusi kažu, mi više nećemo da zaustavljamo dejstvo prirodnih zakona u Srbiji, neka krene, neka bude što biti mora, dejstvo istorijske nužnosti. E onda ćemo da vidimo, to je po Hegelu, dejstvo istorijske nužnosti. I onda ćemo da vidimo kako će da se provedu ovi iz SNS-a i ovo celo društvo. A pogotovo opozicija, njih će potpuno da zbrišu. Oni neće u stvari ni uspeti da shvate šta se desi. Jer toliko su odmaknuti od bilo kakve stvarnosti. Ja obožavam da gledam Dnevnik, jer vidim da posle kad gledam ove filmove, da je to jedna bleda dramaturgija neubedljiva, a da je ovde rad umetničkog karaktera raznih službi koje direktno šalju ljude, recimo tog Bajagića. Sad pazi, gledam je to nisko čelo, način kako pričam. Ko bi, na primjer, koja služba bi mogla da pošalje Bajagića? Pa samo Ruska. A znaš zašto Ruska? Pa zato što je ceo Happy, znači Marić i sve te aktuelnosti, to je u stvari predstava ruskog odelenja engleske službe. E sad, Rusi da bi zezali Engleze neće da pošalju pametne ljude tu, nego će da pošalju ove koji ništa ne razumeju i na taj način oni zapravo miniraju, razumeš, miniraju samu emisiju. To rad. Aktuelnosti su od početka minirana emisija sa ruske strane, a Englezi su krenuli kao sa rusofilstvom da bi mogli da naprave, to je bila ideja zašto bi pravili aktuelnosti koje su proputinovske, vam pameti, samo zbog toga da naprave neku vrstu analize u stvari, da mogu posle da naprave analizu, a pre svega da
da padne sneg, da sve zveri pokažu trag. Jer su mislili da tu sada sve intelektualce koje imamo ovde proruske, da sve tu, da svi tu budu pozvani i da svi tu budu ubeleženi i na neki način javno jeli saslušani. Pa to je ideja. To je ideja kompletno svih ovih naših, posebno ovih sa nacionalnom frekvencijom televizije. Kada prave te takozvane emisije gde se raspravlja nešto, nešto kao ima diskusija, to su sve lažne diskusije. Jer tu ljudi koji dolaze, oni ne govore istinu, nego govore ono što misle da njihova služba želi da oni kažu. To je stvarno žalost. Ja ne znam više, osim stvarno mene lično, ali zbilja ja ne znam više ko ovde normalno posmatra stvari, razgovara i kaže ovo ne znam, ovo znam. Jer ovi kaže, pa dobro, reci nam brojeve na lotovu. Pa ja ne mogu da kažem da ne znam brojeve na lotovu kad znam. Pita me ovaj Marković, ja sam mu rekao. Razumeš, ne mogu da lažem čoveka, ja ne lažem nikad. Jer znaš brojeve na lotovu? Znam, evo ti. 8, 12, 34 i tako dalje. To su stari brojevi, nemoj da igrate na to. I to ti je to. Ajde, zaspo si tu, ajde, pitaj nešto. Pa ništa, evo, ovo je baš zanimljivo, evo, samo ne znam. Ove, ne bih hteo da ispadimo mi protiv aktuelnosti, mi smo za aktuelnost. Tako. Pa kakve su to čoveče aktuelnosti? Oni tamo prate neke frontove, mislim, to je sve lažno, bre. A prvo rat u Ukrajini više se ne vodi. Je to neko shvatio da tamo nema rata od 9. maja? 9. maja je stao rat, sve odlučeno. Posle toga su krenuli dronovi, mašine, po Teslinom onom članku ratovaće mašine umesto ljudi, je dobro, tu i tamo neko pogine, pa neko pogine u saobraćaju i bez rata u sred Pariza, razumeš, zgazi ga auto, to nije to pravi rat, znaš šta je pravi rat? Šta ste rekli, da. Zelenski satanista? Ima onu sivu masinu? Ne, brate, on je... Ne skida majicu. Prijatelju moj, vidi, ja smatram da mi vređamo satanu ako kažemo da su Marina i Zelenski i takvi ljudi satanisti. Aleister Crowley, da, on jeste satanist, a ne Marina koja žudi za aplauzom i u stvari, je, pazi, ona je glumica koja je neostvarena, pa je onda šiftirala svoju karijeru sa glume gde je zaista mogla nešto da uradi autentično, na konceptualnu umetnost i na performans, što je vrlo blisko u stvari glumi i što traži takođe taj kvalitet uživljavanja u samu situaciju, ulogu, i ona je u stvari uspela na lažan način. Glumica koja je uspela kao vizuelni umetnik, razumeš? To je kao šahista koji pravi šahista, koji uspe recimo kao pekar, na primjer. Zar nije ona Pa jesi ti vidio neku sliku? Pa da li je iko vidio te njene slike? Ja jesam, znam šta govorim. Ja sam vidio. Ne pa. Jednu. Ima li nešto, slušaj, ima li nešto što ti ne možeš da naslikaš, a ona može? E, nema, tako ništa. A da ti kažem, evo ti Picasso, pa vidi da možeš tako da slikaš. Pa ne možeš. Pa nije ona slikar, ona je u stvari, pazi, ona je uzela tu titoističku, to je još u mladosti, tu titoističku u stvari političku harizmu. A onda ima talenta za glumu. I onda je to spojila, međutim, nije otešla u Hollywood na film, nisu bile okolnosti, ali u galeriji ona je isto tako u performansu mogla da pokaže taj svoj glumački kvalitet, a u pregovorima sa kustosima, sa raznim milijarderima i tako dalje, mogla da pokaže svoju političku harizmu, taj talenat. Tako da je ona politička harizma plus gluma preneta na potpuno jedan drugi plan. E, to je vrlo jednostavna jedna situacija koju ljudi ne prepoznaju zato što je umetnost mrtva, bre. Pa mrtva, pa još je Hegel govorio o smrti umetnosti, pa je posle toga to govorio Walter Benjamin o rastvaranju umetnosti u medijima, kad se pojavio radio. Kad je čuo Hitlera, kaže, nema više umetnosti. Hitler slikar, dere se po radiju, moramo napasti Poljsku, moramo ovo, moramo ono. Onda treći koji je govorio isto o smrti umetnosti, to je Baudrillard.
to je simulakrum, znači medije, umetnost prave u stvari simulakrum, znači umetnost gubi autenticitet, nije više iskrena, odavno nije više iskrena. A gde ima iskren umetnik, nađi mi to čovjek. Ovi muzičari još se drže neki, eto Rolling Stonesi, ali svi zajedno, njih pet imaju 500 godina, znaš, ne može ni to dugo. Da, ali to je sve ostalo od neka, od ranije. Šta kažeš? Kažem, Stonesi su 20. oktobra izdali novi album. Pa dobro, znaš, naravno sad, da je živ Leonardo da Vinci, on bi, znaš, bio zvezda. Mislim, aktuelna, savremena. Ajde, hvala vam na ovom današnjem vremenu i pozdravljam vas. Ba, nema veze. U Logorskoj ludnici dobro se snalazite. Razumem, druže, iz dijaspore. Razumem. U čekanju ruskog cara pozdravljam vas. Čekanje ruskog cara. A samo da kažemo još jednu stvar. Vladislav Petković Dis, jedan divan pesnik, romantični naš, koga je torpedovala na francuskom brodu kad se vraća u Grčku 917. ova nemačka podmornica. A to je, inače, fantastično. Ima pesmu u kojoj kaže da umire na dnu mora. I tako je bilo. Tačno tako je bilo. Mislim, čudan jedan tip. E, on ima, nađite na internetu, pesmu Naši dani iz 1910. godine i pogledajte, potpuno identična situacija kao danas. I znači sad da vam budem prorok. A šta je posle bilo? Pa bio jedan rat, drugi rat. Mi smo u stvari u jednoj vrsti rasula gde će nas objediniti ponovo rat i ponovo smrt. Nažalost je tako, ja to proričem sada iz poezije s početka 19. veka. Međutim, da se to ne bi desilo, znači mi možemo da odaberemo pomoću više svesti, i to mi ezoterici radimo, mi teslijanci, to je jedna grupa ezoterika koji radi sada tehnički. Nećemo više, jer toliko su srpski mozgovi blokirani da obične ove nervne emisije ne prodiru uopšte do stanovništva. To su idioti bogati. Nego mora da se to pojača. Intenzitet, maksimalna amplituda, i tražimo u stvari da NATO okupira Srbiju, da se ne bi desilo ono što se desilo 1913. 1914. i tako dalje, da sprečimo taj lanac događaja. I verujte mi da ćemo uspeti. Eto, to poručite ovom Predragu Markoviću, da on kaže Dačiću, a da on kaže Vučiću, a Vučić Tony Blairu, a Tony Blair onda da ode na spiritističku seansu, da zove kraljicu Elizabetu, koja neće hteti da mu dođe. Eto, to je sve. Hvala, profesore. Thank you very much.